Miljana Kulić željela je da da Asminu Đurđiću do znanja da je razotkriven i da se jasno posle igre istine da on ima emocije prema Aneli Ahmić vidi, zbog čega se on pobunio i tvrdio da nije tako. Igra istine mnogo stvari otkriva, rekla je Miljana. Ona glumi sveticu, koriste moje dete zarad realitija, a gde je ta ljubav sada, upitao je Alibaba. Između tebe i Aneli, rekla je Miljana. Ona mene zanima kao ova flaša vode, rekao je Alibaba. Videla sam, rekla je Miljana. Ovo je moja igra, rekao je Alibaba. Aha, samo se ti igraj, rekla je Miljana. Kako će se situacija dalje razvijati s obzirom da je Miljana shvatila da Alibaba voli Aneli, a on se očigledno odmah pobunio, ostaje nam da ispratimo.